Ćao svima, dobrodošli u novi video. Tema današnjeg videa, kao što vidite po naslovu, bit će favoriti januara. E sad, ja znam da još nije januar, ali već je kraj januara, zašto da ne moram baš da strogo čekam da januar prođe. I ukoliko mene pitate koji je meni omiljeni video, odnosno video za snimanje, definitivno je to ovaj favoriti nekog meseca. Ne znam zašto, možda zato što se nekako najviše sam slobodna dok snimam ta videa, nekako sam to ja, volim da čaprim o proizvodima, tako da uživam iskreno dok snimam ovakvu vrstu videa. Ja imam dosta proizvoda, prebacit ću ih sve na ovu stranu, ali ovaj video nije klasičan, da kažemo, favoriti nekog meseca, konkretno januara, već ću pričati i o utiscima onih proizvoda koje sam snimila u ovom videu. Ostavit ću ovdje sliku, zove se, čini mi se, Novo u kozmetici ili tako nešto. Dakle, pričat ću o tome kako su mi se dopali ili nisu određeni proizvodi. Osim proizvoda, u ovom videu spomenut ću i neke kanale vezane za vežbanje, jednu knjigu, tako da bit će svega. Imam dosta proizvoda, tako da bih ja odmah krenula na posao. Evo ako, prvi proizvod i proizvod koji će dobiti zlatnu medalju, dobit će diplomu i najbolji proizvod od svih ovih proizvoda koje ću spomenuti jeste ova Kerastase maska. U pitanju je, da kažemo, maska za oporavak kose. Evo ovako, zašto sam se odlučila za ovu masku? Posle korone nije mi samo kosa opadala, već mi je generalno bila nikakva, suva, iskrzana, ništa mi nije bilo jasno, bukvalno preko noći. Ja sam mislila, ajde, možda je kao od farbe, ali nije od farbe, uvek idem kod istog frizera, uvek me fenomenalno ofarba, čak šta više. I snimila sam vam se posle u jednom od vlogova, čim sam došla od njega, kako mi je kosa lijepa, pa i nedeljama posle toga je bila predivna, međutim jedno jutro sam se samo probudila, neverovatno, kao da nije moja. I ni dan danas ne znam šta se dešavalo, nisam koristila ni Figaro, niti mi je fen neispravan, dakle ništa nisam razumela o čemu se radi. No, međutim, ja sam morala da tome stanem na put. Kupila sam šampo nekim novi, već znate, pričat ću i o njemu. Između ostalog, kupila sam i ovu masku. Ono što je jako, jako dobro, kada uđete na njihov sajt, dakle Kerastase, tamo vas onako korak po korak odvede tačno do proizvoda koji treba da uzmete, koji je za vaš problem. Pita vas kakvu kosu imate, koliko često je perete, šta želite, kakav krajnji rezultat, koliko često koristite aparate za stilizovanje kose. Dakle, sve kad to lepo iščekirate, dobijete proizvod koji je možda najviše za vaš problem i meni je ispala ova maska. Ja kada sam otišla u radnju, dodatno sam tamo isimala čoveka, udavila ga da mi kaže da li je ovo stvarno maska za moj problem. On mi je ponudio još dve i onda smo nekako zajedno došli do ovog zaključka, dakle da je ova maska možda najbolja. Bukvalno, ljudi, posle prvog pranja se vidi neverovatna razlika. Dakle, ja sam mogla jako, jako lako da je raščešljam. Miris je božanstven, tako da topla preporuka za sve vas koji imate neki problem. Što se tiče maski iz drogerija, ja sam koristila i njihove. Znate da volim ono L'Orealovu L'Civ, čini mi se, i ona je odlična. Ali mislim da ukoliko imate neki veći problem, definitivno treba uložiti ovako nešto ukoliko želite vidne rezultate. Tako da ovo mi je nešto božanstveno. E sad, još jedna maska. Kada sam kupila ovu masku, dobila sam i ovu na poklon. U pitanju je Cica Flash. E sad, ovo je maska za kosu koja je osvetljena, dakle za neke svetlije pramenove, odnosno za moju kosu. Neverovatno, ovo me je oduševilo. Dakle, ja sam koristila samo dva puta, reći ću vam i zašto. Kada sam je nanela i sačekala 3 minuta kako i piše, posle sam je isprala, osušila, boja mi je bila, odnosno ti plavi pramenovi, kao da sam tek sveže izašla iz salona. Neverovatno kako je nekako oživelo dodatno tu boju. Zašto sam je samo nanela dva puta, a ovu sam inače potrošila, ovdje nema više ništa. Ja ne znam kako vi, ali ja kad perem kosu, najčešće perem onako preko kade i onda ono, leđa mi otpadu, ne bude mi dobro.
I sad, znači dok ja stavim šampon dva puta, pa isperem dva puta, svakako treba da nanesem i ovu masku, pa šetam kući s njom 10 minuta, ja ne znam gde da ubacim ovo, znači strašno mislim da bi mi leđa totalno otpala, tako da ja ovo koristim samo kada se tuširam, odnosno u isto vrijeme i tuširam i perem kosu stojeći u kadi. Fenomenalna, fenomenalna stvar, znam da mlataram, ali ću vam svakako ostaviti dole sve linkovano. E sad, sljedeći proizvod jeste ovaj šampon i konačno da dam ja neko svoje mišljenje kada je ovaj konjski šampon u pitanju. Kupila sam ga u DM-u u Srbiji, u pitanju je Man & Tail, bio je na sniženju čini mi se 1000, ne znam koliko je bio, 1200 dinara možda, tako nešto bih rekla. Ovdje ima još za jedno pranje, dakle u bočici. E ovako, zašto sam kupila ovaj šampon? Da, dok sam čitala mišljenja o njemu, znači bukvalno su podeljena 50 je za, 50 je da su bačene pare. Što se mene tiče, da li mi je zaustavio opadanje kose? Jeste. Kako je meni kosa opadala? Dakle, samo kada je perem, znači kada je našamponiram, ispiram, ja onako sa rukom povučem i vlasi i kada također ispiram masku i također dok je sušim, isto mi je kosa baš opadala u pramenovima. Opet kažem, imala sam u koronu i kažu da to traje negdje 6 mjeseci, koliko je to istina, da li je to individualno, nisam sigurna. Ja sam bukvalno za 80% smanjila opadanje kose. E sad, da li sam primetila izrastanje nove, ne mogu to da kažem, znači molim te Bože da sad ovaj video ne gleda moj frizer, zašto? Zato što sam se sama ošišala, ali morala sam, ljudi, kako mi je opadala kosa, tako su mi se krajevi proredili, nekako više iskrzali, baš je bilo ružno, tako da sam ja gledala neki snimak na YouTube-u, odfikarila otprilike, ne vidim se na kameri, ovoliko, tako da ne mogu da kažem da li utiče na rast kose. Također, ja i dalje pijem one, što ja pokazujem na glavu, pijem one tablete, gumene bombonice, one medvediće, zeke za rast kose, tako da nisam popila još ni pola, vidjet ćemo, ili jesam, možda sam na pola, vidjet ćemo rezultate, ali mislim da treba više od mjesec dana, dakle treba da kupim bar još jednu tu bočicu. Još jedna stvar koja je važna da kažem kada je u pitanju ovaj šampon jeste da isušuje kosu, ne mogu da kažem da ne isušuje, međutim ja nisam to toliko primetila, opet kažem jer sam bukvalno svako pranje koristila ovu masku i nešto, ne znam, kosa pod rukom je toliko lepa, svilena, mekana, ne mogu vam opisati. Meni je tamo čovjek u toj radnji rekao da nema potrebe da je stavljam svaki put, to su za svakog, posle svakog pranja, ja sam je stavljala i držao 10 minuta. Da, s obzirom da sam potrošila ovaj šampon, imam još jedan jer sam znala da ću potrošiti, međutim, ja sam vama rekla u prošlom vlogu da sam poručila jedan novi šampon na prirodnoj bazi za koji sam čula da se ono ljudi, devojke, žene kunu njega. I rekla sam vam kako vam još uvijek neću reći koji je, čisto eto da ne bi bacali pare, hoću upravo da ga istrovam pa da vam tek onda kažem. I onda se razmišljam, Bože, zašto ne bih ljudima pomogla ukoliko neko stvarno ima problem, zna nekog ko ima problem, daj da im lepo kažem, ko zna kad će meni doći. On je već stigao u Novi Sad, međutim sad čekamo da mi neko donese ovdje u Budimpeštu. Gdje ćete vi sad toliko čekati da on stigne, pa da ja isprobam, pa da ja vama kažem, Bože, sačuvaj. Tako da ja vama lepo ostavljam ovdje sada Instagram stranicu sa koje sam poručila taj šampon i da završimo sa tom temom. Jer mi je bilo glupo kad me par vas pitalo na YouTube-u kao možda nam otkriješ šampon, a ja ste kao pišem sad kao da sačekate, da ja prvo probam pa da vam kažem, da ne bacate pare, da ne pričam bez veze, ma rekao evo vam ovdje stranica pa poručite, isprobajte i vi. Dobro, e, još jedan proizvod kada je kosa u pitanju, znači 11. minut je trenutno, ovdje kod mene na kameri, ja i dalje pričam o kosi. Sljedeći proizvod jeste ovaj Revlonov, u pitanju je all-in-one
preparat za kosu. E sad, što se tiče ovog proizvoda, ja sam zadovoljna, jako lepo utiče na to da lakše raščešćete kosu. Međutim, moja kosa je izuzetno tanka. Ukoliko minimalno preteram, ako možemo što tako da se kaže, sa ovim proizvodom, meni će kosa biti jako masna, imaće tu neku težinu. Tako da, ja sa ovim proizvodom jako moram biti obazriva. Stavljam ga sad isključivo na krajeve, nema potrebe da ga stavljam ovdje, pošto sam stavljala, bože sačuvaj, bila mi je kosa, znači, osušim i mogu odmah da je operam od prilike. Tako da je, ali je, znači, odličan za sve vas koji imate onu jaku dlaku, što bi rekli konjsku dlaku, tako da mislim da će vam ovaj proizvod jako pomoći. Jedna žena ili devojka, nisam sigurna, mi je rekla da postoji još jedan ovakav proizvod u DM-u u Srbiji, mislim da je sa kokosom, čini mi se, i kažu da je ovaj mnogo bolji, tako da eto, čisto znate ako se razmišljate. Ja nisam probala, ne znam. E sad, možemo preći na lice. Prva stvar jeste, ajde da kažemo, utisak o ovoj Embryolisse kremi. Dakle, ovako, ne znam šta da mislim o njoj, da kažemo da imam malo iskristalisano mišljenje. Da, još jedna stvar, pre nego što pređem na ove ostale proizvode, neću se pridržavati, zato da smo komentarisali to na Instagramu pre neki dan o tome kakvi su sastojci u proizvodima koje koristimo, znate, za onu aplikaciju koja ocenjuje kakav je svaki proizvod, da li je štetan, nije štetan. Dakle, ja ovdje ne pričam o samo dobrim proizvodima, već ovako proizvodima uopšteno, neću se pridržavati svega toga, tako da ukoliko vas ne zanimaju takvi proizvodi, eto, nemojte onda gledati, čisto da ne dođe do neke zapune. Dakle, u pitanju je krema Embryolisse. Kupila sam je u Liliju i tad je bila na sniženju. E sad, ja sam je koristila par puta. Prva dva puta kad sam je koristila, bila mi je ok, super, znači nahrani mi lice, odnosno lepo ga hidrira, međutim i tad sam ja osjetila neku težinu na licu. I onda sam čula da mineralna ulja uopšte nisu dobra i stala sam sa korištenjem jer sam se uplašila da mi ne stvori neke, ne znam, bubuljice, odnosno da su komedogena. I onda sam pogledala kakvu je ocenu dobila na onoj aplikaciji. Ocena savršena, sve se zeleni. Ko ima aplikaciju razume o čemu pričam kada kažem da se sve zeleni. Tek mi onda ništa nije bilo jasno. Onda mi je jedna devojka poslala da su eterična ulja zapravo dobra za našu kožu, međutim moramo biti opazljivi ukoliko imamo masnu kožu. Tako da sam ja opet uvela ovu kremu u moju rutinu. Ne koristim je svaki dan, ali da kažemo svaki drugi, nekad svaki treći. Kombinujem je s jednom drugom koju ću vam pokazati. I još jedna stvar koju sam htjela da kažem, da ponovim, jeste da stvarno osjećam tu neku težinu kada je nanesem, eto, prvi minut, prva dva minuta, naročito u ovom ovdje delu, međutim to stvarno brzo prođe i koža mi bude baš onako lepa. E sad, ja sam primetila kada je nanesem uveče, ujutru kad se probudim, muž mi već par puta rekao kako sam nešto drugačija, joj kako ti je lepa koža, nekako si jedrija, sveža, tako da možda je do ove kreme, a možda i meni, eto, tako bilo nešto. Nešto sam bila malo lepša njemu posljednjih dana, tako da, ali eto, kažem, kad god mi je to rekao, ja sam uveče namazala ovu kremu. Dobro, sljedeća stvar, nova krema koju sam kupila u januaru i koristila je u januaru, jeste ova Biodermina. Evo kako izgleda. U pitanju je krema za normalnu i kombinovanu kožu i za osjetljivu kožu. Klasična krema za hidrataciju. Miris je božanstven, nešto najprijatnije na koži, lagana tekstura, nema taj osjećaj opterećenja, odlična pre šminke. I rekao, hajde da proverim baš kakvu je ocenu dobila, s obzirom da je Bioderma, ono, iz apoteke je. Ljudi, nisam sigurna, ispravit ću se, ali mislim da je dobila nulu. Ja sam se šokirala, ništa mi nije bilo jasno. Nisam zalazila u to zašto je dobila nulu i sve, ja ću nastaviti da je koristim, nemam bukvalno nikakvu reakciju i opet kažem, neću strogo voditi računa o tome kakvi su sastojci u proizvodima, bar ne još uvek, ali neću sad bukvalno koristiti samo ono što je loše. Zato sam i naručila neku šminku koju ću vam pričati, koja je maksimalno nezdrava, ali sastojci su maksimalno prirodni. Gledala sam i na onoj aplikaciji, sve se zeleni, tako da, eto, napravit ću neki balans.
E ovako, sljedeća stvar jeste opet jedna krema, o njoj sam pre možda pričala, a možda i nisam. Nema je možda još jako, jako malo. U pitanju je ova Veledina Skin Food. Jako popularna i jako dobra krema, odlična ocena na onoj aplikaciji. Nju sam kupila u DM-u. Evo ovako, kako sam ja otkrila kremu, pa ću vam onda reći za šta je. Postoji jedan sajt, odnosno blog, ostavit ću ovdje naziv, koji sam otkrila, čini mi se, prošle godine, u stvari sigurno prošle godine, nisam ove, zaboravila sam da je januar, gdje su poznate ličnosti pričale o tome koja je njihova omiljena krema i između ostalog Victoria Beckham je rekla da je ovo njoj spas. I ja čula, aha, Victoria Beckham rekla, idem ja odmah, evo me, prva sam u DM-u, kupujem Veleda kremu, ovo je inače za lice krema. Kad sam ja to otvorila i stavila na ruku, ljudi moji, ovo je toliko masno, toliko teško, znači po meni je ovo krema za pete otprilike i za ruke. Tako da ja nju koristim za ruke kada su mi baš, baš suve, jer ja imam, sklona sam ka pucanju kože kada su ruke u pitanju, kada je zima, čak i možda sam to jednom isto spomenula, ovdje umem da mi se napravi neki lišaj, znači samo evo na ovom ovdje mestu, mali i ovdje na ovom malom prstu. Tako da sam ja mazala ovo i bukvalno sve rešava. Mnoge koriste, kažem, ovo je u stvari za lice, ukoliko vam je jako suva koža, moja drugarica čak koristi za lice, mislim da je ovo fenomenalna stvar. Nisam sigurna za cenu, ali mislim da je malo jača. Dobro, sljedeća stvar također iz DM-a i stvar o kojoj sam pričala u tom videu novo u kosmetici ili kako se već zove, jeste ova pasta. O njoj sam vam drobila i na storiju i mislim da je vredna svakog pomena, ali hajde da završimo sa njom u ovom videu. Dakle, u pitanju je pasta Eco Denta, čini mi se, sa kokosom. Ovo je pasta bez fluorida i jako, jako zdrava, mnogo zdravija opcija od svih ovih regularnih pasta koja većina nas koristi. I mislim da svi treba da pređemo na tu zdraviju opciju. Ja sam je kupila u DM-u u Srbiji, ovdje nema, mama mi je poslala još dva pakovanja. Da, a ova moja, imate više vrsta, ova moja sadrži nešto za izbeljivanje zuba, tako da eto, čisto da znate. Sljedeća stvar jeste jedno ulje koje sam kupila još prošle godine, međutim nešto sam počela da ga koristim sad tokom januara kad se istuširam, samo se poprskam ovdje u ovom gornjem dijelu i ruke. U pitanju je ovo Nux ulje i ovo je ona cvetna kolekcija, dakle nije ono klasično njihovo, mislim, u narančastom pakovanju. Jako, jako dobra ocena na aplikaciji, znači zeleno je u pitanju, iznenadila sam se iskreno i sad mi nije jasno, ovo je Nux, dobilo je odličnu ocenu, a ova Biodermina krema je dobila crvenu, znači ništa, ljudi, ne razumem, a da ima tamo da suđi zbog čega je dobila crvenu, ali nisam zalazila u to. Tako da kada ga potrošim, evo koliko još ostalo, kupit ću novo, a jedva čekam leto i da konačno ja probam ono ulje sa šljokicama. Mislim da će biti jako lepo kada smo preplanuli, pa ne znam, pučemo neku lepu crnu haljinu na tanke bretele i malo se namažemo, neki ovako svedeni nakit, milina. Ok, ove minđuše baš i nisu svedene, ali dobro. Razumeli ste pointu. Sljedeća stvar jeste ovaj Labelo, u pitanju je Alverde kosmetika, iz DM-a naravno, najobičniji Labelo, ja sam ga kupila još davno, međutim, odnosno prošle godine, nisam mogla da pronađem Labela koja sam koristila, inače, tako da sam se dograbila ovaj, odlično nahrani usne, baš sam se iznenadila. Sad postoji puno ljudi, od žena, devojka koje jako hvale tu Alverde kosmetiku, Baleu i sve, međutim, ne znam baš, ja sam čula da je mnogo njih dobilo ne znam kakve iritacije. Ja prva sam koristila jednu njihovu kremu još u srednjoj školi, sva sam se osula. Dakle, sve je individualno i mislim da treba da slušamo našu kožu, a ne strogo šta nam preporučuju, šta piše i tako dalje. Dakle, mislim da je vaše telo najpametnije i najmudrije. Tako da, eto, ovaj Labelo mi je odličan. Evo, ja tek sad vidim, ja sam sve vrijeme mislila da je ovo kamilica, međutim, u pitanju je kalendula, ako se ne varam, ako me pamćenje sa faksa služi, onda je ovo Neven. E sad, dva proizvoda, jedan katastrofa, drugi odličan.
Hajde prvo da krenemo od ovog odličnog. U pitanju je L'Orealov korektor Perfect Match, True Match. Piše jedno i drugo. Odmah da vam napomenem da ukoliko budete zainteresovani za ovaj korektor, imate ga u demo Liliju, nemojte ga pomešati, bar ovdje postoji u Budimpešti. Sličan, jako sličan korektor koji je namenjen baš starijoj, odnosno zrelijoj koži, tako da ostavit ću svakako link ovog korektora. Moj u nijansi, najsvetljoj nijansi Ivory 1.N. Jako lagana tekstura, ne prekriva mnogo, onako jednostavno vam posvetli to područje ispod očiju. A ono što mi se apsolutno, ugasila mi se kamera pa ako je svetlo drugačije da znate zbog čega, a ono što mi se apsolutno ne sviđa, iako sam ga koristila u prošlim videima, jeste ovaj L'Orealov korektor Infallible. E sad, zašto nisam zadovoljna ovim proizvodom? Jako mi je težak, blatast, stvara mi te neke fine linije koje zapravo ni nemam. Eto, najviše zbog toga što je blatast. Nikako nije za moj ukus. Moj u nijansi 325 bio, ja ga više nikad neću kupiti, neću ga koristiti, tako da apsolutno mi se ne dopada. A eto, ovaj je isto do L'Oreala odličan, kao i onaj moj sa onom četkicom koji ne postoji, mislim nema ga da se kupi u Srbiji, isto fenomenalan. E sad, da vidimo, sljedeći proizvodi, ja sam o njima pričala na storiju, nešto što me je oduševilo ovog mjeseca, bukvalno otkriće, i ja sam morala naručiti još dva. Ja pričam o Oleana eteričnim uljima, dakle ovo su ulja koja idu u difuzor. Ko me ne prati na Instagramu, nije gledao taj story kada sam pričala za šta su sve dobra ova ulja, dakle u pitanju je limunasti čajevac, on je odličan za dobro raspoloženje, podiže energiju, zatim ulje čajevca, odnosno tea tree, je odlično za sve probleme vezane za disajne organe, i to ću vam sad reći na jednu jako bitnu stvar. I imamo ulje sandalovine, koje je odlično za koncentraciju, za pamćenje dok učite, dakle možete ga slobodno imati, odnosno staviti ako ste u kancelariji, dakle sva ova ulja idu u difuzor. E sad, još jedna stvar. Moj muž i ja imali smo koronu i nismo imali bukvalno nikakve teže simptome, dakle kao, ne znam, svaka normalna prehlada, virus kada imate, ili tako. Međutim, kada smo je preležali, i on i ja smo nastavili da onako kašljucamo, ne konstantno, ali dođe nam onako da se zakašljamo. I to je onako trajalo, ne znam sad koliko, neću da lupim. Međutim, on je i posle krenuo na treninge, nije bio toliko u kući kao ja, ja sam bukvalno svaki dan u kući i to baš dosta vremena provodim u kući, s obzirom da ja ne radim, ovdje ništa ne radi, ne mogu da idem ni u kafić, ni nigde, tako da sam bila osuđena na ovaj stan. I meni je stalno radio difuzor. Snimala sam videa, pa ja volim dok editujem, pa čak i dok snimam, evo i sad dole imam, ja sam sad na galeriji. Radi mi dole difuzor gdje stavim najčešće ovaj limunasti čajevac, ili stavim jedno 4 kapi ovog čajevca i jednu kap sandalovine. E sad, ovaj čajevac je odličan, a i generalno sva ova ulja su odlična za disajne puteve. Čajevac posebno je odličan, rekla sam već, za sve probleme kada su u pitanju disajni organi, a oni najviše stradaju kada je korona u pitanju, tako da smo primetili, ja više apsolutno, pa ja mislim jednom, pa mjesec dana sigurno ne kašljem, znači bukvalno se ni jednom ne zakašljem u toku dana, dok moj muž i dalje tu i tamo se zakašlje. I ja mislim da je to definitivno zbog ovog ulja, jer nije mi jasno zašto bi on nastavio da kašlje, a ja ne. Imali smo isto simptome, isto se hranimo, sve isto, tako da mislim da mi je ovo jako pomoglo. I to sam već pričala na storiju, odličan je ukoliko vam je dete prehlađeno, također ukoliko ima bilo ko od vas ili vaše dece problem sa sinusima. Eto, to je to što se tiče proizvoda. Knjiga koju sam čitala i koju ne mogu nikako da pronađem dole, jer se nađe svaki dan igra sa dira police, vadi sve živo, jeste, ostavljam ovdje sliku, Atomske navike, knjiga koja je savršena ukoliko želite da uvedete nove navike, da vidite kako da se otarasite starih
Iako vam je teško da se oduprete, kako da napravite bolje okruženje tako da vam ide na ruku i jednostavno kako boljitak od 1% u toku dana može da dovede do velikih rezultata. Tako da o tome sam već pričala u prošlom vlogu, pa eto, na kraju možete odmah premotati da čujete malo više o tome o čemu se radi. Što se tiče vežbanja, u januaru sam najviše radila vežbe Pamele Reef, valjda se tako izgovara prezime. Ostavit ću ovdje sliku, odnosno njen kanal. Obožavam njene vežbe kada su u pitanju vežbe za gornji deo tela, za zadnji deo tela, odlične vežbe za trbušnjake. I ono što sam nedavno otkrila jeste, mislim da traje 12 minuta, jedan trening. Kardio trening, ali onako više uz neko igranje, prati ritam muzike, odlično nešto, nađa bukvalno svaki put kad ja treniram, trenira i ona jadna premori se, oznoji se sva. Također još jedan kanal o kome sam također često pričala jeste Boho Beautiful kada je yoga u pitanju, a i odlične vežbe kada je pilates u pitanju. Ko voli jogu, ko voli pilates, pustite ovaj video, odnosno pogledajte video na njenom kanalu. Devojka toliko lepo priča, tako prijatan glas, ja sam već rekla, znači ja po kući radim neke stvari, samo je upalim, samo da je slušam, onako toliko me opusti. Tako da, eto, topla preporuka za ta dva videa. I u čemu sam još uživala u januaru? Uživala sam definitivno u tretmanu, o mom tretmanu lica, odnosno onaj higijenski tretman lica. Malo sam zakasnila, trebala sam ići ranije, nije baš da nisam imala ništa na licu, bilo je posla, tako da ću sad gledati, eto, da odem jednom u 2 mjeseca, da ne da napravim sad, ne znam, 3-4 mjeseca da čekam kao što sam čekala ovaj put, ali naravno sve po potrebi, dakle slušajte vaše lice, ukoliko primetite da vam da nemate ništa, nemojte ići sad pošto poto, već samo ukoliko osjetite neku potrebu, ukoliko vidite sami svojim očima da treba otići. A zašto treba otići na čišćenje lica? Zato što i svaki taj proizvod koji koristite bolje će upiti, bolje će odraditi posao, bolje će nahraniti vašu kožu, a ne da hranite miticere, bubulice i ne znam nija šta. Tako da, eto, razmislite malo o tome. Da, što se tiče garderobe, ovog mjeseca ništa nisam bukvalno novo kupila, osim ovog džempera. Evo kako izgleda, sad ovako samo podići da bi vidjeli šnalaj, njega ste vidjeli u prošlom videu, predivan mi je, nežan, ne kupujem puno stvari, ne idem nigde, ne može se nići nigde, tako da, eto, ništa puno ovog mjeseca. To je to što se tiče ovog videa, nadam se da vas nisam udavila, ja ću sad ovo da editujem, da malo iseckam, da malo skratim. Hvala vam puno na pažnji, na divnim komplimentima, podršci, ukoliko vam se video svidio, lajkujte ga, prijavite se na kanal i vidimo se u narednom videu. Ćao!